ljudi, Julija doručkuje. Što da kažem, prijatno, nema pante cicke, ali evo Julija doručkuje, Julija, to je to. To je to, ljudi, Dejan čupa art. C. Meć. Koje je sad ovo neko novo mače, vidite ljudi, vidite ljudi novo mače. Novo, gladno, samo tako. Sjetim, ne vidim, sjetim, ej. Ajde ti maliću, ajde ti mali, jedi, opet neki mali, stigao, donose, ostavili ovdje, jedi, što da vam kažem, to se ovdje dešava, oni mi ostavljaju mačiće, vidite. Gladni. Jedi, to je to. To je jedi to. Jedan čupa art. Ajde ti loviću, jedi. To je to, jedi. Ljudi, dobro večer. O, koliko je tigrova, bre. Mac. Aj, a ste brzi, bre, a ste jaki. Ajde ti tigru jedan, ajde. Ajde panteru. Ajde. A šta je bilo? Ajde. Evo ljudi, vidite. Ajde. Večeriška. Večeriška. Ajde. Ajde. Dobro. Ajde. Jedite, nemoj da se svađate. Ajde panteru, ajde ti bela, ajde. O, kako ste jaki, bre. Kako ste jaki, bri. Kako ste jaki. Ajde ti, moja crno-bela. Ajde večera za ovu crno-belu, izuzetno jaku cicku. Ajde. Šta je sad ovdje? Sad ćemo da im damo. Sad ćemo, ljudi, da im damo nešto dobro što oni vole. Mec.
Sad ću da ucrnim ovu konzervu. Hajde bre ti žuta, šta se ljutiš? C, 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 c. Ajde, ajde. Ajde. E, ljudi, sad ćemo polako. C, c. C, c, mac, mac. Mac, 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 mac. Ajde, ajde. Ajde. Ajde ti, Bengalac, tebi moram posebno da dajem, bok te mas. Ajde. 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 C, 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 ljudi. Pogledajte večeru. Čuje se ova izuzetna žuta, bre, žuti tigar, c, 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 ljudi, večera. Dejan Čupa Art, podržite, subscribeujte ovo, lajkujte, šerujte, delite i pomagajte rad kanala Dejan Čupa Art. Dejan Golubović 064-134-20-22. Šta da vam kažem, pomognite ko šta može, broj telefona 064-134-20-29, Dejan Čupa Art. C, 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 o, koliko je tigrova, ljudi. Koliko je tigrova, ljudi. Ljudi. To vam je to. Hajde tigrovi, hajde tigrovi. C, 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 jedi. To je to. C, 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 c. Jedi. To je to. O, koliko su jaki. Koliko je jak ovaj debeli mačak. C, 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 c. Jedi, to je to. To je to, ljudi. C, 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 c. Ljudi, to je to. Šta da vam kažem, pozdrav, Dejan Čupa. Ostajte zdravo, zdravo. C, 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 c. Opet mi dolazi ovaj debeli mačak koji su svi jeli. Ovaj debeli nije jeo. Prema tome, on će da dobije. Nije jeo ni ovaj panter. Jaki panter nije jeo. Ajde, ajde ti ne valjali mali. Ajde ti ne valjali mali. Ajde ti ne valjali mali. Da vidim. C, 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 c. Ajde. Ajde, ajde. Ajde, Bengalka. I daću ovom gladnom. Ajde. Oni su ljudi svi jeli. Sada mi jede debeli mačak, prema tome nema priče. C, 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 neću dirati ovog debelog mačka. On sad mora ovo da smaže. Ajde, jedi.
Ipak je to debeli, debeli mačak. Ajde ti gladna, ajde ti gladna. Ajde bre da vidimo c. Za to vreme, ljudi. Ovaj debeli mačak sigurno doručkuje. On je doručkuo, ljudi, ovi su jeli dva puta. E sad je red da ovaj debeli mačak izuzetno jede. Ljudi, 18 kg, meriću ga javno, samo da znate da je specijalni mačak. Može, komšinka, evo, sad ću sekunda. Samo da nahranim. Neće, onda beži. Aha. Ne, sad ću ja njega. Ljudi, stiže terapija, sad ćemo da damo terapiju, pit bulu, ja prekidam. Ovaj debeli mačak jede, može i sam da se snađe, vidite koliki je, ljudi, 18 kg cc, mada su ga okružile ove jake cicke, ljudi, vidite koliko ih ima cc, a mi idemo da dajemo terapiju pit bulu. Mali, ajde ti mali. Ne vidi selamišku mali, ne valjali, evo ga vidaj. Vidaj selamišku, vidaj. Evo, jedi, kako neće ova cicka da ga dira, neće da ga dira malog ovog c. Ajde bre, ajde slobodno, ajde, jedi. C, oni su jeli ljudi, nego ovo je malo ostalo sad ovde. Dobio terapiju pit bull, što je važno, što je jako bitno. Jedi Dejan Čupa Art. Kažem ovo, podržite mi rad, ovaj, subscribeujte ovo, lajkujte, delite, šerujte. I to je to. Pozdrav Dejan Čupa Art.